Da li vi prevodite sa srpskog na engleski? Da. Ja se dopisujem sa mojim drugom iz Londona, kog sam upoznao na moru i rešio sam da mu napišem jedno pismo, ali ne znam baš sve reči i pa hoću da mi vi prevedete to. Ali ima samo 3 rečenice, ništa, to nije dugo. Dobro, duša. Evo ja ću da vam pročitam. Srećo, jel imaš ti slučajno internet? Ali samo da čujete, možda znate vi. Ajde, kaži. Zdravo, Erić. Rešio sam da pobegnem od kuće i da dođem kod tebe u London. Uzeo sam sav novac koji čuvaju moji mama i tata ispod kreveta. Jedan čika kog sam upoznao u parku se ponudio da me odvede kod tebe u London. To si napisao? Da. Aha. A znaš ti koji je taj čika koji je treba da te vodi tamo? Ne znam. On mi je prišao u parku i kupio mi je sladoled. I sladoled ti kupio? Da. A sine, zašto ti ne bi rekao tvojim tati i mami za to? Ali oni me ne bi pustili u London. A znaš, a ti si samo da što ti je čika kupio sladoled to uradi. Ali on je mnogo fin. Nema veze što je fin. Ali liči na Deda Mraza. A liči na Deda Mraza. Ima belu bradu i crne naočare. A koliko sine ti imaš godina? 10. Jel ne imaš brata i sestru? Ne. A ja bi ti savjetovala da ti uopšte ne ideš da se vidiš sa tim čikom. Ali moram i mi smo se već dogovorili. Sine. A šta vi mislite da ja treba da radim? Ja mislim, sine, da ne trebaš da se javiš tom čiki i da ne trebaš sa tim čikom da se sretneš u parku. A zašto? Da ne trebaš da nosiš novac i da ne trebaš uopšte da razmišljaš o tome, nego ćemo prevesti i pozdravit ćemo tvog druga i vi ćete se dopisivati. Uz osmeh život dobro zvuči. Radio S.